Dobro večer, dragi moji. Dobro večer, nadam se da me čujete. Recite mi samo da li me dobro čujete. Večeras sa vama vaš dragi Dimi Merlin. Opet se družimo u jednom live uključenju gdje ću ja za vas kanalisati svetlosne poruke. Hvala Bojana. Super, drago mi je da se čuje. To je bitno da slijedimo prvo te tehničke detalje. Kao što sam rekao, za vas ću kanalisati svetlosne poruke. Zašto ih ja zovem svetlosne? Zato što se baziram na potencijalu i blokadi ili blokadama koje vidimo u porukama i na promjeni percepcije trenutne neke situacije ili izazova. Zato ih zovem svetlosne. Obasjevamo svetlost na situaciju, odnosno na neki izazov koji trenutno imamo u životu. Pišite mi dole kako ste, šta radite, šta ima novo kod vas, kakvi su vam ovi dani, kako vam prija ova energija, da li imate nekih interesantnih simptoma, da li imate možda višak energije ili kako već utiču na vas sve ove energije. Samo ja malo pojačam osvjetljenje da mogu lakše da vidim. Tako. Ukoliko želite kanalisanu poruku, dole u boksiću pored glavnog četa sa desne strane imate ovaj boksić sa znakom pitanja i tu možete zatražiti poruku, a ja ću za vas kanalisati, birat ću intuitivno kome kanališem. Recite mi samo da li je muzika preglasna, da li je potrebno da je malo utišam. Eto, čisto da dobro čujete i mene i muziku. Dobrodošli, zdravo, zdravo. Dobro večer svima koji su već tu. Kao što sam rekao, kanališemo svetlosne poruke i možete zatražiti poruku za vas u boksiću sa donje desne strane, boksić sa znakom pitanja. Damir, odlično, energija optimalna, danas sam izgrlio jedno veliko debelo drvo. Bravo, Damire, sjajno. Ima divnog drveća. Ja sam pre par dana bio kod prijateljice u Čačku i pored Morave ima stvarno veličanstvenih, ogromnih stabla koja su me onako raspametila, izgledaju nadrealno, malte ne kao da su portal u neki potpuno drugi svijet. Bojana kaže super je muzika, hvala Bojana. Ja nemam boksić za poruke, šta je ovo? Vidiš da je ovaj dole glavni boksić za 4, gdje piše da možda dodaš komentar. Desno od njega imaš ovu plus za kamericu, za dodavanje poziva, imaš plus za dodavanje osobe i imaš ovdje treću ikonicu, kružić sa znakom pitanja. Tu bi trebalo da možeš da ukucaš. Ja nemam boksić, šta? Ja nemam znak, ne znam da li Milkica misli na isto, ja ne vidim boksić sa pitanjem. Da li je moguće, vrlo je moguće da taj boksić sada iz nekog razloga ne postoji, ja ne znam šta se dešava, ja ovdje vidim kod mene. Ne znam kako je kod vas. Treća ikonica srce. Interesantno. Očigledno Instagram to nešto menjao, morat ćemo malo da promenimo način na koji ovo radimo. Znam šta je boks za pitanje, ali ga nema. Dobro, oprostite, ja ga vidim kod sebe zbog toga. Ok, ništa, onda pišite dole u komentarima pa ću ja onda da biram intuitivno kome želim da kanališem. Baš mi je zanimljiva sad ova promjena. Tera me na improvizaciju. Imamo samo srce, možda je to poruka. Pa da, srce, ja sam u crvenom, definitivno jeste poruka. Ništa, slušamo šta nam znaci govore i
možete svoje, da tražite poruke dole u komentarima, ja ću onda da scrollujem i da tražim onog ko me privuče. Da, evo i meni, bukvalno je prazno, imam taj boksić, ali je prazan. Veoma interesantno. Ok. Ništa, dok vi malo dole zatražite porukice, ja ću da izvučem jednu generalnu poruku za sve nas. Da vidimo šta imamo, kakva je energija uopšte generalno. Dole naglasite, vidim da ste već počeli da pišete, naglasite šta želite zapravo. Kakvu vrstu poruke. Ako želite samo poruku, onda ćemo generalnu poruku, ali najprije da vidimo, ova je poruka za sve nas. A onda ćemo da vidimo poruku za vas ponaosob. Ok, poruka nam je zapravo da... Interesantno mi uvek dolaze ove poruke, ali jebi ga, u takvom dobu živimo, u takvom energetskom periodu da zapravo ne možemo da se ne suočavamo sa tim našim polaritetima i sa tim našim kontrastima. I znači negde nas ova karta Befriend with the word polarize zapravo nas i asocira na to da se sprijateljimo sa svim delovima sebe, znači sa onim delovima koji su nam možda odbojni i koje ne želimo da vidimo i koje onako odbijamo uporno, ali i sa onim delovima koje možda i mi preterano veličamo. Kada neke delove sebe volimo, onda imamo tu tendenciju da ih malo veličamo i da ih stavljamo u prvi plan, jel te, i da ih malo idealizujemo. Tako da ovdje je negde zapravo poruka da jedna i druga krajnost su zapravo dobre za nas jer nam donose iskustvo i da moramo i sa jednom i sa drugom da se sprijateljimo i da se nađemo negde na sredini. Eto, to je bila porukica za sve nas. Ja ću sada da vidim šta ste vi dole pisali. Dobro večer svima koji dolaze. Radimo večeras kanalisane poruke, svetlosne poruke, pošto su mi rekli ljudi da nemamo boksića dole sa znakom pitanja koji je negde magično nestao. Jel te? Dimi Merlin je nešto tu uradio. Sve je to magično nestalo, ali se pojavilo srce. Što znači da smo podržani i da nas vodi ljubav i da iz srca kanališemo, ali morat ćemo da menjamo način. Vi ćete dole u komentarima da tražite poruke za vas. A ja ću sada da vidim ko je dole pisao, šta imamo. Imamo Milkicu Vasiljević. Ona kaže, ja bih neku porukicu za trenutno moje misli o promjeni posla. Hajde da vidimo, Milkice, šta imamo kod tebe za promjenu posla. Da vidimo šta kažu karte na tu temu. Ok, ti si sada u nekom periodu, evo ovdje, kao što vidiš, karta kaže recovery, oporavak. Ti si trenutno u fazi oporavka, znači, kao što vidim, ti ovdje želiš da promeniš posao, ali da bi promenila taj posao, rekao bih da moraš da budeš u miru sa tim. Znači, ne usiljeno da ga menjaš, ne po svaku cenu, ne pod pritiskom, nego da budeš u miru sa tim. Možda će predstaviti neki period tog oporavka u smislu nijansiranja tih energija koje su ti potrebne unutar tebe da bi mogla da se otvoriš za dolazak novog posla. A sad ću da vidim ovdje šta još imamo karakteristično za ovo. Šta te zapravo prati? Pa da, kaže shift your way to the new potential. Kao što vidiš, znači to znači da ti se zapravo okrećeš ka novom potencijalu, ka novom potencijalnom poslu, ali kao što smo rekli, to ne može da bude baš preko noći i ide onako postepeno, korak po korak, baš kada treba da se desi. Interesantno da je ova karta ovako u zelenoj boji, što nas i usmerava na tu srčanu čakru. Ovo je zelena smaragdna boja koju ja jako volim, baš moja omiljena nijansa zelene.
i negdje govori o toj snazi srca. Znači da će tvoje srce jasno da te uputi. Bukvalno će se stvoriti ovoga portal u tvom srcu i jasno ćeš znati kada je moment. Znači ako sada osjećaš da nisi spremna za to, onda zaista nisi spremna. Slušaj šta u tebi žudi za oporavkom. Eto, to je poruka za tebe, Milkice. Hvala ti što si tražila poruku, da ja vidim malo šta ste pisali. Evo, dosta novih ljudi došlo, da mahnem ljudima, zdravo, dobrodošli. Morat ćete poruke da tražite dole u ovom u glavnom chatu, jer nam je boksić sa znakom pitanja nestao, a pojavilo se srce. Milkica kaže hvala, zelena je i boja operacione sale, moja profesija, predivno. Eto da, vidiš kako se sve poklapa. Što u suštini samo po sebi govori da si ti možda i vezana srcem za tu profesiju, ali da negde osjećaš da više nisi, da više nemaš šta da daš i zato žudiš ka nečemu dubljem, nečemu što će te više ispunjavati. Hajde da vidimo ko je sljedeći. Sljedeći je Damir Savanović. Ja tražim poruku. Hajde Damire da vidimo koja je poruka za tebe danas, večeras. Šta karte imaju da kažu? Da li su misteriozne? Da li ćete večeras možda ošamariti? Da li će ti pravo u lice reći ono što ne želiš da čuješ? A poruka za tebe jeste zapravo da se predaš i da veruješ. Surrender and trust. Pogledaj, poruka kaže surrender and trust i ovdje imamo jednu ženu u tom nekom ekstatičnom zanosnom položaju, ne znam kako da ga nazovem, kao neki ples, kao neki ritual, kao magija života, nazovimo to tako. I negde kada se pokrene taj proces i ona u ovom položaju zapravo i ne može da zna što nju očekuje, nego jednostavno mora da se preda i da veruje nečemu što je veće od nje. To je jedna poruka za tebe. Znači, negde me to poziva da se isključi racio, znači ne razmišljati previše, ne razmišljati, predati se i prepustiti se. Znam da je izazovno, ali eto, to je prosto deo života. Nekada, da bi se stvari same posložile, moramo mi da otpustimo i da pustimo da neko to inteligentniji, pametniji i mudriji od nas reši. A imamo i kartu koja kaže ti si hodajuća poezija. Ne znam sada da li imaš neke veze sa poezijom ili je ovo samo metaforički, da si ti kao zapravo otelotvorenje duše koje hoda ovom zemljom, zapravo jedno poezija kao i svako biće samo po sebi. Ako pogledaš ovaj znak koliko je tu simetrije, geometrije, svete geometrije, nema greške u onome što ti jesi. Iako nekada mi kao ljudi težimo da percipiramo neke naše mane ili vrline kao grešku, zapravo ništa to nije greška. Svaki najsitniji detalj je kod koji je nama preko potreban i koji je tu baš da ispunimo svoju svrhu. Eto, to je poruka za tebe, Damire. Da vidimo šta se dalje dole dešava. Dobro večer. Dobro mi došli. Da vidimo, sada imamo poruku za Nebojšu BG. Koji kaže, a za mene poruka. Ajde da vidimo koja je poruka za Nebojšu. Večeras. Koji špil izabrati? Da vidimo koja je poruka za Nebojšu. Ok, Nebojša. Kod tebe sve sada nešto govori o konekcijama. Znači o povezanosti sa drugim ljudima, o toj nekoj dubljoj povezanosti sa čovečanstvom, sa postojanjem, sa planetom Zemljom.
sagledavanjem svega kao jednog organizma koji diše zajedno, kao jedan biom koji zapravo je tu da diše zajedno. I negde kao da svako mesto na koje si ikada bio je zapravo ostavilo neki pečat i trag u tebi i ti si sada spreman da zapravo pogledaš koje je dublje značenje tvog života, odnosno tebe kao dela tog organizma koji diše kao jedno. Negde šta je još bitno u tvom životu, znači da trenutno negde postavljaš sebi limite, znači ograničavaš sebe u pojedinim segmentima svog života, ali ako promeniš percepciju da li zapravo to limitiranje ti ograničava tvoju inspiraciju, ograničava neke načine da budeš inovativan, znači razmisli gde sebe ti to ograničavaš i zašto. Ako se osvrnemo na ovu prethodnu kartu, ti si deo jednog živog organizma koji diše, jel te? Nazovemo ga univerzum, nazovemo ga kako god. Ti si deo tog organizma i on ne očekuje od tebe da se limitiraš, već da u potpunosti izraziš svoju prirodu. Tako da kada dolazi inspiracija, koliko god da ti deluje da ne možeš da izneseš, možda si baš ti ovde na ovom, kročiš ovim tlom da takvu inovaciju izneseš na svet. Eto, to je poruka za tebe, Nebojša. Hvala ti što si tu. Nadam se da će ti ova poruka služiti. Da vidimo ko je još došao. Dobroveče, dobroveče. Da mahnem ljudima. Dobro mi došli. Hvala vam što ste tu. Damir kaže hvala, univerzum uvek bio i bit će pametniji od nas. To je to. Ali ako uzmemo u obzir da smo i mi deo univerzuma, onda smo zajedno pametni. Kao što sam ovo sada ispričao da svi dišemo kao jedan organizam, onda smo svi pametni. Zar ne? Da vidimo koga sada imamo. Baš ste se raspisali. Možda će ovo biti za nijansu sporije jer mi je sada nije preglednije kao tamo kada ih imam u boksiću. Ali dobro, lako ćemo to da sredimo, nigde ne žurimo. Ok, da vidimo koga sada imamo. Ajde, sada imamo Maju Hergotić. Voljela bih čuti poruku za mene. Zdravo, Majo. Dobro mi došlo. Hajde da vidimo koju poruku imamo za tebe. Šta se to večeras dešava u tvom polju? Kod tebe imamo veoma zanimljiv splet okolnosti. Znači, rekao bih da se sada u tom životu dešavalo kao da se skupljala ogromna koncentracija energije koju si ti upijala i kao što ova karta kaže, in the near future, znači nešto će se u bliskoj budućnosti jako lepo desiti za tebe, nešto će se otvoriti, neka nova opcija, neki novi potencijal ili će se ostvariti nešto što dugo želiš. Ovdje imamo dva predivna zlatna anđela koje su uz tebe i prosto donose u bliskoj budućnosti ono što si ti odavno želela i čemu si odavno želela da se posvetiš. I evo još jedna karta koja je tako isto predivna i govori o promenama, changes, broj 10, znači završetak ciklusa. I ako vidimo one plave boje, znači negde ćeš biti spremna u bliskoj budućnosti pričati o promjenama koje su se u tebi dešavale u prethodnom periodu, a možda si predugo, ne predugo, nego nisi imala potrebu da sada da pričaš o tome i sada jednostavno dolazi moment da staneš iza svega što se tebi dešavalo i da pričaš o tome. Ovdje imamo kao neki, ovo je neka mandalica ili ne znam, možda neki hvatač snova, nisam siguran. I kao da je malo ovdje otvoren i da
se konačno ovaj krug otvara i dozvoljava toj koncentraciji energije da probije dalje u polje, što u suštini donosi upravo tebi jednu ekspanziju u vidu ovih promjena koje nadolaze. Ove promjene su zapravo kao što vidiš, ovo je opet sveta geometrija, opet ne ilazimo na te oblike svete geometrije, znači ovo je nešto što je samo po sebi sveto i savršeno i što žudi da se iskanališe kroz tebe. Kao što smo rekli, to će se desiti u bliskoj budućnosti. To je poruka za tebe, majče. Hvala ti što si tu, nadam se da će ti ova poruka služiti, a ja da vidim šta ste i vi još pisali. Čekaj da vidimo. Dobro večer, dobrodošli. Dobro, vidim da je Damir objasnio Teji. Hvala ti, Damire, za Boksić. Boksić je nestao magijom. Ali dobro, to smo mi, magija. Da vidimo koga sada imamo. Evo jedna predivna porukica. NP486. Hej, pozdrav. Upravo sam sjedila na balkonu i gledala u zvijezdano nebo i pomislila: Bože, voljela bih znati zašto si mi dao veliku anksioznost, voljela bih znati. I onda vidim tvoj live, karta za mene. Ok, hajde da vidimo šta karte imaju da kažu na ovu temu. Za tebe. Ovako, ova karta najviše govori o tvojim strahovima i anksioznosti po pitanju neispunjenosti u porodičnom smislu. Znači ti negdje imaš strah da nećeš sebe ostvariti u porodičnom smislu. Da li to za tebe znači, da li je to vezano za potomstvo ili je vezano za partnerstvo, za brak, ali to je neki tvoj podsvesni strah. I imaš neki strah od napadanja, kao da će te neko napadati, kao da se stalno od nečeg braniš, kao da čak i kada te niko ne gleda i kada samo onako hodaš gradom, imaš utisak da te svi gledaju, da te svi napadaju. Međutim, ovo su i jedno i drugo zapravo ništa drugo do iluzija uma i sama anksioznost u neku ruku i jeste iluzija uma. Naravno, evo sada ću ti reći zašto je anksioznost tu. Ona je tu da te usmeri, da pogledaš, da sagledaš dublje i da sagledaš šire o čemu se tu radi i da zapravo se posvetiš tome. Svaki izazov koji imamo, takav telesni, ajde tako da kažemo, energetski, zapravo jeste poruka da se posvetimo nekom dubljem cilju i nečemu što nas zapravo poziva od uvek, ali mi možda nismo želeli da vidimo i da čujemo. I ovdje imaš jednu jako lepu kartu koja upravo kaže devote, posveti se. Imamo ženu koja plovi čamcem, ona plovi vodom, vode su emocije, a imamo ovdje jedno srce koje bukvalno stoji na pramcu tog čamca i kako je vodi napred. Znači, ona ne mora ni da gleda kuda ide, srce je vodi i zna da ide na pravo mjesto. Tako da, još da bude interesantnije, ona je u zelenoj ovoj odori koja jeste srčana čakra, što zapravo nam i govori da tvoja snaga i jesu te emocije koje uporno izbegavaš i ta sama anksioznost i nije ništa drugo do emotivni naboj.
I upravo te poziva da se ne opireš, nego da pustiš i da propustiš kroz telo, iako nekada to deluje zastrašujuće. Eto, to je porukica za tebe, nadam se da će ti služiti. Dobro večer svima koji dolaze, dobro večer, dobro večer. Poruke možete tražiti u ovom glavnom boksiću, a mi da vidimo šta da radimo. Šta da radimo? Bravo. Da vidimo ko je sljedeći, to sam zapravo htio reći. Pozdrav sveži s Magliča. Hvala Mare z Mare moj. Pozdravi mi Maglič, pozdravi ekipu sjajnu tamo. Maja kaže hvala puno, hvala tebi Majo. Hajde da vidimo sada, imamo Palčica Make Up Studio. Jel može poruka za moje zdravlje? Može naravno, hajde da vidimo kakvu imamo poruku za tvoje zdravlje. Palčica. Sjećam se one bajke, jel ono više bajka sa palčicom. Su bile to divne bajke. Ok, da vidimo Palčice. Pazi, ti prolaziš zaista kroz jedan dugoročan proces i to je vezano očigledno za taj neki zdravstveni izazov. I karta koja je izašla kaže a year from now, znači za godinu dana od sada desit će se, znači bukvalno taj veliki momentum u kojem će se tvoje energetsko polje potpuno transformisati. Negdje je bitno da ti sada ne forsiraš taj proces, nego da jednostavno daš dozvolu da se odvija i da imaš strpljenja. Ovdje je jako bitno da ti zapravo govoriš svoje misli, znači da komuniciraš, jer većina stvari koje ti se dešavaju u energetskom smislu u tom telu se sada dešavaju zato što ćutiš i zato što ne poštuješ svoje granice i ne poštuješ svoje potrebe. I evo karta koja je izašla i jeste vezana za glas, voice. Ovdje imamo nekog gospodina, rekao bi, ili gospođu, nije ni bitno. Imamo osobu koja se onako otvara ka univerzumu i oko iskrlene čakre i sijava svetlost. Znači, bukvalno ta otvorenost ka komunikaciji i otvorenost ka govorenju svoje istine. Negde me ova karta i upućuje na to da se zapitaš šta je moja istina. Znači, od pitanja uvek počinjemo. Sada možda i ne znaš, možda ovo zvuči sve zbunjujuće i možda i ne znaš šta trebaš da kažeš. Ali ako postavljaš sebi takva pitanja, možeš negdje da ih pišeš, možeš u svom dnevniku, možeš samo da meditiraš na njih. Svakako odgovor će doći onda kada budeš spremna. Hajde nešto, osjećam još jednu kartu da ti izvučem vezano za tvoje zdravlje. A da, evo baš ono što sam malo pre rekao. Karta kaže honor the process, znači poštuj taj proces koji se dešava, jer to je svojevrsna transformacija iz gusenice u leptira. I tu nema požurivanja, znači prosto uživaj u tim koracima, jer svaki korak je lep, čak i gusenica pre nego što je leptir, taj sam čin stvaranja i početnog kreiranja jeste predivan. Znači uživaj u tim koracima, uživaj u procesu, odaj počast procesu i traži svoj glas. Eto, to je porukica za tebe, Palčice. Nadam se da ti služi. Hvala ti što si tu. Dobro večer svima koji su se u međuvremenu pridružili. Zdravo, zdravo, društvo. Hajde da vidimo
Ko je sljedeći? Evo, Palčica kaže hvala puno, hvala tebi, Palčice. Možda si Palčica, ali si jedna velika duša. Da vidimo koga sada imamo. Sada imamo zdravlje je uspjeh. Kaže savjet za mene. Hajde da vidimo koji je savjet za tebe. Zdravlje zaista i jeste uspjeh. I jako je bitno kakvu imamo percepciju zdravlja i pristup zdravlju. Jer je to jedno slojevito stanje naših tela, raznoraznih. Ovako, jedan savjet za tebe jeste da se fokusiraš na stvari koje su ti zaista bitne. Mnogo se stvari dešava u tom životu koji su zapravo distrakcije. Ovdje kaže the distraction of shiny things. To su znači one sjajne stvarčice koje ti skreću pažnju sa onoga što je bitno. Znači, ako imaš fokus na nečemu i onda vidiš, sa strane leptira ili šta god, i to ti skrene pažnju. Znači da postoji dosta tih stvari koje su možda tebi i izgovor da se ne fokusiraš na ono što je potrebno da radiš. I ovdje imamo jednu kartu koja kaže home i dole ispod piše earth, odnosno zemlja. I upućuje na tu povezanost sa zemljom, na povezanost sa majkom prirodom, što zapravo i ide uz ovu rasejanost. Da bi se fokusirala, potrebno je da se uzemljiš, potrebno je da budeš prisutna sa obe noge na zemlji, znači da osvestiš kako tvoja stopala staju na planetu Zemlju, kako svakim prstom na nozi staješ na zemlju, kako se povezuješ, kako zapravo stvaraš tu konekciju. I to je jedan jako bitan korak za ovaj tvoj proces, odnosno za fokus i vežbanje, znači vežbaj svoje telo. Ovdje imamo kartu koja kaže stretch and expand. Što to zapravo znači? Znači našim telom kruži energija i znači da je potrebno da istežeš svoje telo, da je potrebno da se vežbaš i da na taj način dozvoliš protok toj energiji. Ako vidiš, ova energija je sva narančaste boje, što znači da je to naš sakralni centar, odnosno naša seksualno-kreativna energija koja ne može da teče ako mi ne dozvolimo da teče kroz telo, a ona nam je potrebna za taj fokus i za tu koncentraciju i ultimativno za kreaciju koju želimo da iznesemo. Eto, to je poruka za tebe, odnosno savjet za tebe. Nadam se da će ti služiti. Dobro veče. Palčica kaže, sve sam razumela. Soul Leads, jajan si, evo jedno lepo društvance na moru te prati i puno pozdravljam. Hvala draga, evo šaljem vam jedan divan poljubac. Hvala vam što ste tu i što slušate. Da vidimo ko je sljedeći. Ovo scrollovanje mi nikako ne ide, stalno me vraća na početak. Ok, da vidimo ko je next. Sada imamo poruku za Jelena K. Izašla sam iz zone komfora i ušla u potpuno novi posao. Vidiš li da je ova firma za koju radim nešto privremeno ili dugotrajno? Ok, let's see. Vidim da je neko poslao zahtev za uključenje u program.
Možda je greška. Ok, hajde da vidimo. Jeco, znači imamo posao i imamo dilemu da li je to privremeno ili dugotrajno. Hajde da vidimo kakva energija prati tu situaciju. Pa vidiš, jako lepo. Rekao bih da u nekim prethodnim poslovnim izazovima ti se često, tako reći, slamalo srce. Znači kao da se nisu ispunjavale tvoje želje, nisi ispunjavao tvoj potencijal i čak su se odnosi i uopšte energija na tim radnim mestima je bila onako nepodržavajuća i jednostavno ti si jedna zvezda koja nije imala u takvom polju, nije imala prosto mogućnosti da zasije u potpunosti. Međutim, sada imamo ovdje na ovu kartu jednu predivnu caricu koja je onako jedna stvarno potentna, negujuća energija i ta majka priroda koja je ever pregnant, koja je uvek onako trudna, uvek kreira, uvek spremna da zapravo stvori novi život i stvori novu kreaciju. Ako pogledaš, ona ovdje ima vode kao krila od vode, znači ona je sva sastavljena od emocija i sva je sastavljena od bivstvovanja u sopstvenom miru. To je jako pozitivan znak i ja bih rekao da zapravo ovo ima potencijal da bude nešto dugotrajno i da ćeš ti imati veliki uticaj da dodaš taj negujući element, odnosno tu svoju žensku kreativnu energiju i čak i u neku ruku će ti dati mogućnost da zapravo isceliš sve one verzije sebe iz prethodnih poslova, prethodnih radnih mesta koje nisu mogle da dođu do izražaja i na taj način zapravo zasijaš kao zvezda koja zapravo ti i jesi. Eto, Jeco, to je porukica za tebe. Hvala ti što si tu. Hajde da vidimo da li imamo dole nekih novih komentara. Znači, scrolluj gore, scrolluj dole. Slađana izgleda ja. Neša, ti bi to da uđeš u live, hajde. Nije problem, ako žališ, tu sam. Božić Ivana kaže, gde je onaj upitnik? Upitnik je nestao i pojavilo se srce, tako sam informisan. Ne znam otkud to, ne znam šta se dešava, ali očigledno ne možemo pobeći od svog srca. Sada imamo sljedeću osobu, samo dok ja dođem do nje. Evo, Bojana Jovanović kaže, i za mene može poruka. Hajde da vidimo, Bojana, koja je poruka za tebe. Hajde malo da promrdamo magiju u prstima. Poruka za Bojanu. Hajde da vidimo poruka za Bojanu. Šta kaže? Poruka za Bojanu kaže... Poruka kaže, imamo dve interesantne karte, In Balance i Practice Daily. Znači, balans se vežba. Balans nije nešto što može da se stvori preko noći, nego se stvara finim podešavanjem naših dela, naših energija. I to se, kao što ovdje piše, vežba na svakodnevnom nivou. Pogledaj kako je ova devojka razgibana i kako stoje u centru tog sunca jednog, energetskog centra, kako god da to nazovemo, ona je sama po sebi energetski centar. Znači, ovo me upućuje da taj balans nije nigde drugde s polja, nego je baš upravo u tebi.
I kao što vidiš, iz tog balansa se širi energija, opet u vidu tih elemenata svete geometrije, i dalje se širi kroz kolektivnu svest. Ova karta je broj 8 i broj 8 nam je u tarotu snaga, što u suštini govori da ovaj proces zahteva svojevrsnu snagu koja je neophodna zapravo da bi mogla da izneseš taj balans. Balans je nekad suviše izlizana reč, nije nekad, nego jeste suviše izlizana reč i mi ga koristimo olako, jer balans ne može da postoji u nama ovako da bude kao ona 2 tasa vage i da non stop stoji tako. Ne može. Uvek nešto prevagne i bude ga više ili manje, ali ovdje je reč o balansu u energetskom smislu, znači energije koja tebi prija, više energije koja tebi prija, manje one koja tebi šteti. Znači u tom smislu, u smislu tog, kako bih rekao, pretvaranja te neslužeće energije u služiću. Eto, to je poruka za tebe, Bojana. Hvala ti što si tražila poruku i hvala ti što si tu. Dobro večer, dobro večer. Da vidimo ko je sljedeći. Koliko uopšte ima sati? 22:14, wow. Vreme leti. Jelena kaže, pa Marko dragi, hvala ti od srca, grlim te. Hvala tebi, Jeco, grlim ja tebe. Hvala divna dušo, hvala i tebi, Bojana. Hajde da vidimo koga sada imamo. Mesec u sjaju, poruka univerzuma za mene. Hajde da vidimo šta univerzum krčka za tebe. Mesec u sjaju, ne mogu da pobegnem od meseca. Kao rak, meni je, ja sam ipak mesečevo dete. Naravno da će da me privuče gdje god da piše mesec. Hajde da vidimo. Znači, šta imamo ovdje za tebe? Znači, imamo jedan totem tigra koji u suštini nosi sa sobom element vatre i koji govori kao i vatra da imaš taj potencijal da budeš nezaustavljiva. Da je tvoja strast zapravo tvoja snaga, da si ti zapravo dovoljno hrabra i da uvek si podržana od strane moćnih sila. Evo ovdje imamo tigra koji je prosto, tigar deluje zastrašujuće. Međutim, kao i svaka životinja, ima svoj temperament, ima svoje momente kada miruje, kada napada, što nama kao ljudima često je enigma. Ako pogledamo i mi ljudi smo zapravo, imamo životinjski instinkt i mi kada se osjećamo ugroženo napadamo kao i životinje, ali ćemo najpre da osudimo životinje što to rade, a nas ćemo opravdati, jel? Zato što smo mi kao na lestvici iznad, barem živimo u takvoj kolektivnoj iluziji koja polako se ne rušava, hvala Bogu. Sljedeća karta koja ti kaže flow with divine timing. Kao što vidiš, ovdje imamo jednu kartu koja je pola dan, pola noć. Znači pola tmina, pola svetlost. I ne mogu stvari koje se dešavaju noću da se dešavaju danju i obrnuto. Znači za sve postoji vreme i mesto. I tu
i jeste poruka za tebe, znači da pustiš da se stvari dešavaju u svoje vreme, jer negdje je to proračunato, postoji inteligencija koja je mnogo više i bolje od nas zna. Iako nama u datom momentu to ne deluje jasno i nelogično je, ponekad jedino što možemo jeste da se prepustimo tom tajmingu. Nekad zaista i naše telo kada ima izazove, ono mora da ih ima u tom trenutku, jer je došlo vreme za to da bismo mogli da ga podignemo na veći energetski nivo i da ono posle iznese nova iskustva koje nam dolaze u život. Eto, to je poruka za mesec u sjaju. Dobro večer, dobro večer. Ja mislim da možemo da uradimo još jednu ili dve poruke i da bi to bilo dovoljno za večeras. Da vidimo sada koga imamo. Ok, sada imamo Teu Nenadić. Teja Nenadić. Voljela bih i ja ako me Dimi sa univerzumom izaberem. Pa izabrali smo te. Zdravo Teja, da li si spremna? Hajde da vidimo šta univerzum tebi ima da pošalje sada. Univerzum Teji govori, wow, jedno veliko da. Ne znam po pitanju čega, ti to znaš bolje od mene, ali kao što vidiš nešto će se jako veliko ispuniti ili će se nešto jako veliko otvoriti. I ovdje imamo jednog anđela s anđelske karte koji zapravo u rukama drži dva elementa vode i vatre i nekako ih je ukrotio oba. Znači to je onaj balans što smo malo pre pričali. Znači ukrotiti oba i koristiti po potrebi ono što je potrebno u datom momentu. I kao što sam rekao, karta nosi potencijal da se ispuni nešto jako veliko u tvom životu. Znači ako je neka nedoumica, ako je neka promjena, ako je nešto što ti nisi sigurna šta će i kako će ispasti, odgovor je jedno veliko da sa znakom uzvika. I ovdje imamo i jednu kartu planine, odnosno jasnoće. I ako pogledaš ovu planinu, zapravo ovo je žena koja leži u podnožju planine, koja kao da se stopila sa tom planinom i kao da na neki način osluškuje šta joj zemlja govori. I u tome nalazi jasnoću. Znači, nalazi jasnoću u konekciji sa zemljom, u konekciji sa prirodom i u konekciji sa planinom. Možda ćeš imati neki put, neki odlazak na planinu gdje ćeš zaista doživjeti neke momente jasnoće i koji će ti dati priliku da shvatiš šta je ovo veliko dan za tebe. Evo, to je bila poruka za Teu. Nadam se da će ti ova poruka služiti, Teja. Da vidimo ko se još pridružio. Dobro večer. Violeta Stanković kaže jako zanimljiva čitanja. Hvala Violeta. Teja Nenadić kaže yes. Mesec u sjaju, hvala ti puno. Hvala svima vama što ste tu. Hvala na ovim divnim porukicama, na komplimentima. Hvala vam na divnoj energiji. A mi sada imamo još jednu porukicu, da vidimo ko će to biti. Još jedna posljednja poruka jeste za... Poruka je za Jelenin Farmasi svet. Hajde da vidimo za Jelenu koja je poruka. Porukica za Jelenu od univerzuma jeste Retreat and Recharge. Šta to znači? Znači odmaraj se i napuni baterije. Kao što vidiš, ovdje imamo jednu divnu ženu koja ovako leži u spokoju kao boginja na suncu, na mesecu.
Mjesec zapravo i jeste ta naša intuicija i ta emocija, ali mjesec može da bude i iluzija. Tako da razmisli da li se ti ovdje čvrsto držiš za neku iluziju i tako sanjariš o njoj, umjesto da se koncentrišeš, umjesto da odmoriš od te iluzije i napuniš svoje baterije za nešto što nije iluzija, za nešto pravo, nešto što je realno. Karta je sama broj 4, broj 4 nam je balans i balans je sjajan, međutim kada suviše dugo ostanemo u balansu, onda ne dozvoljavamo sebi ekspanziju jer nam taj balans postane zona komfora. Hajde da vidimo još jednu karticu za tebe koju ćemo izvući. Evo, večera smo svi u promjenama, opet ona ista karta promjene, broj 10, završetak ciklusa, što znači da će ova tvoja iluzija vrlo brzo da se promeni i da ti promeni percepciju po pitanju tvog života. Šta može da bude ta iluzija? Kao što sam rekao, to je vezano za emocije. Znači, to može da bude od nekih porodičnih odnosa, prijateljskih odnosa, emocionalnih, partnerskih odnosa, poslovnih, može biti odnos sa samom sobom, a može biti i u široj slici, pošto je broj 10, završetak tog nekog ciklusa koji tebi više ne služi i za koji si ti možda čvrsto vezala, a zapravo je došlo vreme da ga završiš. I ovdje, negdje mi ovaj krug se otvara, to mi neka što govori o labavi. Znači nemoj čvrsto da stežeš, pusti, neka to probije, neka probije energija. Nikad ne znaš što iz toga može da se rodi. Eto, to je bila poruka za Jelenu. Da vidimo šta ste vi dole pisali u komentarima. Ili nemate komentara. Jel imam ja neko veliko da? Nebojša kaže. Pa ne znam, Nebojša, rekli smo što smo rekli, stvarno ne pamtim. Vrati se posle na snimak pa pogledaj šta je bilo u pitanju. Jelena kaže, koji si ti car, hvala. Hvala Jeco, i ti si carica. Teja Nenadić, planiram da odem na Avalu u nedelju, hvala ti. A imam nedoumica dosta. Eto, vidiš Teja, nije ni čudo što ti je izašla ta planina, očigledno će ti Avala doneti neku jasnoću. Eto, dragi moji, to je bilo sve za večeras. Hvala vam što ste i ovo veče ulepšali svojom energijom. Hvala vam na strpljenju da saslušate svoje poruke. Hvala vam na otvorenosti da čujete poruke drugih ljudi, jer su one ujedno poruke i za vas i za mene. I uživajte u ostatku večeri, Bog vas blagoslovio, a mi se vidimo sljedeći put kada dođe vreme. Ćao, čao!